Pazite, i to je predlog. Može. Blokada institucija, da. Sad ovako. Ja ako uđem sam tu, verovatno ću opet u zatvor. Ali ako svi zajedno uđemo tu, ako niko nikog ne pozove, nego pretpostavimo da je to volja svih, jel možemo? Okej, ajde sad da dignemo ruke, a pazite, pitat ću vas ovo ovako. Ko je kriv ako mi sad uđemo? Ko je spreman da pođemo? Ajmo onda. Nema čekanja, alo! Ovo je naše, alo ljudi, ovo je naše. Ovo je njihovo, ovo je naše. Čija skupština? Naša skupština! Ajmo!